Dobro veče. Ja sam Aleksandra Ranković, vi gledate Pogled Savale. Koju cenu građani Srbije plaćaju zbog neefikasnosti političara? To je tema oko koje će se vrteti moj večerašnji razgovor sa profesorom Miodragom Zecom, profesorom ekonomije na Filozofskom fakultetu. Dobro veče, profesore. Dobro veče. Pratite li političku situaciju, pratite li ovo nadgornjavanje, ko će biti premijer i ovu nesposobnost da se sastavi vlada i kako se to vama čini, koliko nas sve to košta? Pa pratim kao i ostali građani, pratim to. I uvek se racionalno je postaviti pitanje koliko košta sistem vladanja. Ja bih ovo vaše pitanje nekako podelio na dva podpitanja. Jedno je to konjunkturno što me vi pitate i na njega ću ja dati svoje mišljenje. A drugo je važno pitanje, da li smo mi izabrali politički sistem koji nam zakonito proizvodi velike troškove, veliku birokratiju, velike procedure? Da li Srbija može da izdrži veliki broj ljudi koji se bave politikom? Mi smo, recimo, promenili ustav, ali nismo promenili taj politički motor. Ne mislite samo na poslanike, nego na celokupni aparat. Ne mislite samo na poslanike, sve nivoje vlasti. Izborni sistem, recimo, primjera radi, od toga i finansiranje političkih partija, to je ishodište našeg problema. Recimo, izborni sistem, mi kažemo, cenzus. Zašto mi nismo digli cenzus malo više da bi dobili ozbiljnije političko tržište? Jel' tako? Mogli smo da dignemo to i da nemamo sad 250 partija, već da imamo 2-3, koliko je realno da imamo. Zašto smo dali mogućnost da se sa malim ulogom igra ta šarolika politička igra koja sad dovodi do ovih koalicija i složenih procedura formiranja vlade? Znači, to je jedno pitanje koje je gurnut u stranu kad je rađen ustav, koje se uopšte gura u stranu i ja ga smatram strahovito važnim. Mala zemlja kao što je Srbija, sa velikim političkim aparatom koji iz zakona proizilazi. Ja mislim da je jedina gora situacija je u Republici Bosni i Hercegovini. Da imate 10 nivoa vlasti, gdje postoji ozbiljna opasnost da neće imati dovoljno stanovnika za broj političkih funkcija. Što ministara, što raznih načelnika, što poslanika. I svi hoće odmah da idu u penziju. Niko neće posla, ničim da se bavi. 4 godine i u penziju. E sad smo dobili što smo dobili. Znači, taj cenzus se izrodi ovi 4-5 partija. A to znači da imamo bogatstvo ponude na političkom tržištu ili šta? Šta bi to prevedeno na ekonomski jezik značilo? A nije, pa svako organizovano tržište ima određene procedure koje ne daju da ti bofl robu iznosiš na tržište. Koje kaže, sme se izdeti na tržište samo roba koja je standardizovanog kvaliteta. Robu standardizovanog kvaliteta ne može proizvesti svako. Pa imate bilo koje tržište, uzmite proizvodnje automobila, pa nemate 1.500 proizvođača automobila, imate 7-8 i tako dalje. Upravo standardizacija procedura politički dovede do toga da vi imate ozbiljan politički proizvod. Vi ovde imate proizvodnju političku koja je onako ručna, zanatska. Organizuje čovjek 2-3 svoje komšije i prijavi partiju. Pa zašto drugi nemaju? Zašto Srbija ima 250 partija, a recimo Amerika nema? Ima 2-3. Nema Francuska, nema Nemačka, a mi baš imamo. Pa mi koji ne možemo ni jednu robu proizvesti u velikim količinama, samo proizvodimo političar u velikim količinama. Znači, to smo dobili što smo dobili. Evo da sad imamo problem, ovaj problem pravljenja koalicijnih dogovora. To je uvek problem. E sad, to je pitanje koje visi u javnosti koliko to sve skupa košta. I to vi mene pitate. Jeste, to vas pitan zato što... Koliko košta neformiranje vlade. Jeste, jer ekonomija je sad, imam utisak, bačena na margine. Nije više u fokusu. Sad su svi fokusirani praktično na to hoće li se napraviti vlade ili idemo na nove izbore. I sad tu vašu neku procenu... Pa ekonomija nikad nije ovde bila glavna tema. Ekonomija je uvek sporedna tema, glavna tema je politika. Ovde je glavni biznis politika. A onda ekonomija tu služi da stvori neku bazu za neku preraspodelu. Mi objektivno trpimo štetu što nema vlade. To je teško sad izračunati nekog. Ja sam čuo ovo izjave u javnosti. To košta toliko i toliko. Trpimo štetu zbog dva razloga. Jedan je što se reforme koje se moraju sprovesti, hteli mi to ili ne, odlažu. Kako se reforme odlažu, tako cena tog odlaganja raste. To je teško kvantifikovati. S jedne strane. S druge strane, politička stabilnost nudi neku opciju da dođe više investitora. Ako je zemlja politički nestabilna, ako je vlada nestabilna, ako je većina demokratska nestabilna, onda će biti verovatno veliki problem u dolasku novih investicija. Ono što je tragedija Srbije, bez obzira priča o svim investicijama, što Srbija nema takozvani novi greenfield investicija. Ona ima investicije iz privatizacije. I sa stalno tamo neko nešto kaže, mi smo dobili 4 milijarde. Nismo mi dobili 4 milijarde. Mi smo nešto dali, a neko nam je dao 4 te milijarde.
da sad ne idemo u detalje za naše gledalce, da to računamo, da li smo mi to dobro prodali, nismo. Znači, nismo mi ništa dobili. Mi smo nešto dali, pa smo dobili 4 milijarde. Ono što je nama ključ, i to je ključ uspeha Srbije, da neko dođe i donese svež novac i počne gradnju na livadi, na ledini, to su te takozvane greenfield investicije. Znači, da nismo imali nikakvu fabriku, recimo kao Slovaci, fabriku televizora, nije postojala u Slovačkoj, pa je neko došao i sad tamo montira, najveći svjetski proizvođač tamo montiraju televizor ili neku tehniku. To je pravi uspjeh tranzicije. Nekad vi date nešto, date Telekom pa dobijete milijardi. Možda ste vi to dobro prodali. To što bi rekao profesor, gospodin Juri Bajec, prodaja porodičnog srebra. A to je to. Znači, nismo dobili, nego smo nešto prodali, a dobili smo za uzvrat novac. Toga za prodaju je ostalo relativno malo, treba se prodati NIS, neko priča o EPS-u, prodaje tih javnih preduzeća, ali ajmo se vratimo na te greenfield investicije. Da li je Srbija došla do te tačke kad je formirala koliko toliko povoljan ambijent za dolazak greenfield investicija? Pa nije Srbija uradila mnogo na formiranju ambijenta za nove investitore. To bi sad zahtjevalo dosta vremena. Koliko je lako poslovati u Srbiji? Ali to je zadatak nove vlade? Pa to bi trebao biti zadatak da se pojednostavi administracija, registracija, procedura. Ovo je birokratsko društvo. Ovdje u svesti je, kad neko se dočepa vlast, pa vidite vi taj jedan žar patološki za vlašću. Po svi nivoa. Od opštinskih načelnika do vrhova države. Šta gura ljude u to? Neka strast. I za te strasti mora da postoji nešto racionalno. Ovdje je politika pitanje života i smrti. Onda svi niži nivoj kako da se učine važni. Pa tako što će smisliti procedure. Pa će maltretirati svakog građanina za te procedure. Primjera radi, ja sam imao jedan kontakt sa državnom administracijom juče. I sad se meni traži da ja donesem dokument, recimo, koji mora biti star 3 mjeseca, rodni list. Ako jedan put je neko građanin ove zemlje, i ako postoji sajt MUP-a, i ako postoji ti podaci, što bi ja za svaku proceduru ponovo fotokopirao sve? Pa vi imate toliko besmislenih procedura da morate fotokopirati ličnu kartu, pa odete tamo poveriti, pa vam neko uzme 300 dinara, pa 500 dinara, pa to su brda papira. Birokratija ovdje se shvata kao moć. Ja zahtevam, ti moraš da drhtiš pred ovom. Mi smo daleko od servisa. Ove priče kako drugi, ta elektronska vlada i tako da. Vi kad ste jedan put ušli u sistem, nema niko pravo da vas stalno maltretira, da vi stalno brda papira donosite. Evo primjera rade. Oko ovih završnih računa, što preduzeća daje. Sad je neko smislio da se daje to u fizičkoj formi, tamo za službi za bonitet. Mislite, koji su to tone papira, postoji elektronski sistem i tako da. Pa ti plaćaš svoje kontrolore. I tako dalje. Mislim, to je jedna storija. Jeste, ali na tu storiju se nadovezuje. Juče je bila godišnjica od ubistva Zorana Đinđića, a on je bio upravo taj neki promoter borbe protiv inercije, sporosti, lenjosti, između ostalog, i u toj ekonomskoj sferi. Smo se odlepili od takvog jednog sklopa, prilično destruktivnog? Nismo mi, naša istorija je vrlo, vrlo specifična. I ovdje svako ima svoje mišljenje i svako ima preporuke, ali da to ja ne uradim. Pa kažemo, treba se vratiti na Kosovo, ali neću ja da se vratim. Treba da se smanji broj zaposlenih u administraciji, ali kad dođe da mene otpuste, onda je kuku i lele, onda ja tražim veze da ostane. Znači, ljudi shvataju da su reforme moguće, ali da se baš konkretno ništa meni ne desi. Da se ne angažuju previše. Da. I svi smatraju da će to neko nešto da reši. Ta potreba za vođama kod Srba je vrlo interesantna. Svi sad smatraju da postoje neke vođe pa će neko da reši. Miloš Obrenović, Boris Tadić, svi misle da neko nešto može da reši. A Zoran Đinđić je pokrenuo jedno drugo pitanje, ono kenedijevsko. Šta vi možete učiniti za sebe i za državu? A ne šta država može uraditi za vas? Ali ovdje se stalno pod veliki kišobran mi sve skrijemo. I svi smatramo da se nešto treba da uraditi, treba da ulice budu čiste, ali ne trebamo mi da prestanemo da bacamo van korpe i tako dalje. To je problem. To je veliki psihološki, vrednosti, filozofski problem u Srbiji. Iz tog problema verovatno proističu i ta predizborna obećanja. Znači, u predizbornoj kampanji imali smo čitav spektar najrazličitijih ekonomskih obećanja koje se sve odnose na to da će Srbija jednog dana biti idealna socijalna država. Dakle, davane su obećanja od izbeglica do ovih društvenih preduzeća.
Znači, jesmo li došli do te tačke da možemo da se ponašamo kao Švedska? Na daleko smo mi od Švedske i geografske, a i vrednostno. Zašto? Zbog dva razloga. Srpska politika uvijek nudi neku preraspodelu. Ovdje se javna vlast tako doživljava. Da sam ja ovlašćen da vršim preraspodelu. Da uzmem od jednoga, a da dam drugima. I ovdje oni kad idu, ljudi obećavaju, svako nosi kasicu, prasicu i obećava. Ako mene kometne za kralja, ja ću da asfaltiram, ja ću ovo, ja ću ono. Ljudi, možda to ljudi ti što pričaju, možda to i misle. Pa kaže, ja ću da dam penzije. Kako ćeš ti da daš penzije? Penzije daje javni sistem, budžeti daju penzije. Ko gradi pute? Personalizuje se. Naime, to je komunističko jedno načelo da postoji neki veliki kazan u kome se kuva neka čorba, ne znamo ko je dao meso i začine, a da ja sam ovlašten da kutlačom uzimam iz tog velikog kazna i da dajem Peri, Miki, Lazi. Ja tako doživljavam vlast. A niko se ne brine što je te čorbe sve manje tamo. To nama fali. Fali nam kreiranje društvenog proizvoda. Pa i Milošević obećava švedski standard, sad svi obećavaju. Kako? Pa vi možete preraspodelu izvršiti kad imate određenje, kad imate šta da preraspodelite. Ova vlada je sretna zato što preraspodeljuje nasljeđen. Pa prodate nešto, pa platite ovima. Ovdje u Srbiji, u svim jugoslavenskim republikama, ovdje se teret prebacuje na nerođenu decu. Znači ovdje se država prodaje danas nešto i deli ovima koji su sada u životu, uzima kredite koji će neki drugi vraćati i tako dalje. Ovdje jedino se može sada prebacivati na one koji nemaju pravo glasa. To su ti koji će biti rođeni. Kakve su prilike? Mnogo će njih biti manje rođeno nego što mi očekujemo. I mi postoji opasnost da smo najstariji narod u Evropi, da je broj penzionera najveći ovdje. Sad imaš partiju penzionera. Ja slažem da su penzije male. Ali ko će to da plati? Ovdje postoji jedna velika opasnost. Da budući poreski obveznici iz ove države pobegnu. Pobegnu negde u Kanadu, Španiju, Madagaskar i da kažu, gospodo, vi ste napravili tolika prava da ja koji se rađam 2005. godine, kad počne da plaćam poreze u 2030. oni će biti toliko veliki da ja neću da ih plaćam, ja ću emigrirati. To je problem preraspodela između generacija. To je problem zaduživanja. Ovdje u Srbiji, to je moje mišljenje, mnogo je politike, mnogo je politikanstva, malo je državotvornih stvari. Da neko kaže šta će biti sa nama za 10 godina, 15 godina, 20 godina. Ovdje se mi držimo, mili Bože, daj nam danas. Jeste, i da to raspodelimo i tako dalje i tako dalje. U predizbornoj kampanji partije, na primjer, posebno G17+, koja je na toj priči i prešla cenzus, znači, imale su jednu statistiku kojom su se prilično hvalile. Ta statistika se između ostalog odnosi na čvrst dinar, na rast proizvodnje, na porast izvoza. Da li vas ti podaci impresioniraju? Pa, nije naša situacija. Ti podaci mogu se na različit način tumačiti. Bi meni je potpuno prihvatio da politički ljudi žele da maksimiziraju doživljaj naroda o rezultatima, a da minimiziraju ono što nije dobro. I svaki taj argument koji je iznošen u kampanji ima svoju dobru i lošu stranu. Primer radi da je oborena inflacija. Kaže se, mi smo, ako vi kažete G17 koji vodi tu monetarnu sferu, mi smo napravili stabilan novac, mi smo ojačali dinar u odnosu na euro i tako dalje. Ako imam vremena, samo da sad pojasnim. Dobro, to se desilo. Dinar je ojačan za euro, cene, stopa inflacije je oborena. Ali niko ne pita koliko je to koštalo. I niko se ne pita ko je to platio. Znači, vi bilo što da napravite, vi morate nešto platiti. E sad, kako je napravljena stopa inflacije od 6%? Kako je napravljena? Pošto je fiskalna politika bila popustljiva, plate su rasle u državnoj upravi, u javnom sektoru, rasla je platežno sposobna tražnja koja vuče cene naviše. Ovdje se sve može prodati po cenama koje su veće na zapadu, bilo čega. Od čokolade u prodavnici do automobila, do sredstava za proizvodnje. Sve je skuplje nego u zapadu i sve neko kupuje. Znači, ima neki para. Odakle te pare dolaze? Dolaze iz rasta plata iznad produktivnosti, dolaze od privatizacije prihoda, dolaze od zaduživanja, znači pomeranja u budućnost toga. Narodna banka je ostala sama u borbi protiv inflacije i ona kaže, ja ću da rešim taj problem, guverner kaže.
Kako možete da rešite problem inflacije? Na dva načina. Jedan je da podignete obaveznu rezervu banaka, pa da tu količinu novca koja se našla u opticaju, da je povučete. Što se da... Ne. Ako to uradite, vi imate dve posledice. Jedna je da banke terate u gubitak, i da terate kamatne stope da se povećavaju. Guverner naš Jelašić kaže, nema smisla to raditi, da kamate idu gore. To je također političko obećanje da treba kreditirati, mada naše banke većinom kreditiraju leasing poslove i tako dalje, i potrošnju, ne toliko proizvodnju. Ima i toga, ali sad to je pitanje za sebe. A banke ne treba terati u gubitak, to su naši prijatelji koji su došli. Šta on radi? On radi takozvane repo operacije. Država prodaje svoje hartije od vrednosti po visokim stopama. Te stope su bile 24%. Vi ste vlasnik tih država. Ja sam kupio te papire. 24%. Pa je onda sad tu kamatu spuštao, ja ne znam koliko je sada, zadnja je bila 14%. 14%, da. To je moj poslednji. Da bi on platio te papire, čime on to plaća? Čime? Plaća Narodna banka. Narodna banka beleži gubitke po tom osnovu. On je sam rekao da je potrošio za taj cilj negde 20-25 milijarde. Da bi doveo cene na željeni nivo, on je potrošio nešto. Nije on to doveo čarobnim štapićem, nečim da to ništa ne košta. Ko to plaća? Kaže guverner, nije važan gubitak. A ja pitam, kako nije važan gubitak? Svaki subjekt koji ima gubitak mora da to neko sanira, taj gubitak. Ko će sanirati gubitak Narodne banke? Država. Odnosno budžet. Odnosno svi mi. I šta se sad desilo? Priča se da mi hoćemo da dođe investitor u realni sektor. Što bi neko došao u realni sektor? Ako može da kupi hartije od vrednosti po 24%, znači to je već zagarantovana stopa, tu nema ni poreza nikakvog. Znači vi kad kupite državne hartije, tu nemate ni poreza. Odličan posao. To je odličan posao. I još, znači prodate eure, kupite dinare, zaradi 24%, devalvira ovaj euro prema dinaru, još za 15-10% i vi ste zaradili 35%. Da. Što bi bilo izjavi, šta radili, evo vi to najbolje znate. Ne, izjavi, ministri izjavljuju. Kaže, onaj koji je ušao u dinare zaradio je 64%. Pa ljudi, ja se sad pitam, pa ako je najbolje poslao sa državom, onda nije ni čudo što je ogroman novac promenjen tako i što je najbolji biznis sa državom u Narodnom banku. Ali da li mi onda smo dobili cilj? Pa što bi neko ulagao u nikakvu proizvodnju? Što bi neko sejao krompir za 5%? Što bi bavio se skupljanjem vrganja? Ali tu postoji kontrargument. Produktivnost takođe raste. Znači, evo ja sam primjera radi odgovorio na to pitanje. Da ne sad širimo dalje. Prema tome, to se uradilo, ali to košta. I uvijek je taj društveni i politički cost benefit. Koliko šta košta? Vi kažete, raste produktivnost, raste. Ne kažem ja, to kažu predstavnici odlazeće vlade. Raste, ali kako? Pa raste tako što vi iz društvenog preduzeća u restrukturiranju, jel tako, koji ima 10.000 ljudi, otpustite 8.000, hipotetički. To se i mora uraditi. Pa im onda država plati po 100, 200, 300 evra da oni odu napolje iz budžetskih sredstava. Pa kad oni odu napolje, ukupna proizvodnja se poveća i podeli se sa, umjesto 10.000 ljudi, podeli se sa 2.000 i skoči produktivnost rada. Ali nije to skok produktivnosti rada novom tehnologijom, novim investicijama i tako dalje, nego je tom operacijom koja je, to se moralo raditi, ali to košta. Mi kad bi sad sabrali, koliko smo dali, a to je, ne znam ja da to nije trebalo raditi, kroz otpis dugova preduzeća koje su privatizovane, kroz konsulting tih preduzeća, kroz socijalne programe. Ja tvrdim da je to... Postoji neka računica. Da je ta cena približno ceni koju smo dobili. Da je to operacija sa nulom. Znači, ali vi izvadite jedan podatak i kažete raste produktivnost rada. Ja kažem, ona tako raste. Drugo je, kad raste produktivnost rada, da se opšti nivo zapošljavanja povećava i da je to potpuno nova industrija, pa da je neko napravio ovako neku halu, pa ovde da Samsung montira televizore, pa je zaposlio 500 ljudi, pa mi taj televizor plaćamo, ono što je Jelašić navodio, 500 umjesto 1000 evra. To je onda pravi biznis. Kaže se, raste izvoz. Jeste. U redu, raste. A statistika je genijalna nauka, što je Branko Ćopić rekao, kad su ga politički hteli da ga strpaju u zatvor, kaže, statistika naša dika, što poželi, to naslika. U stihu, ja. Znači, raste izvoz.
Prvo, kako ga meriš? Ako ga meriš u evrima, to je jedno. Ako ga meriš u dolarima, to je drugo. Ako ga iskazuješ u dolarima, on raste zato što se menjaju odnosi između valuta. To je jedna stvar. Drugo, da vidimo šta mi to izvozimo, a šta mi to uvozimo. Mi imamo situaciju da je čitav niz preduzeća relativno dobro privatizovan. Naša ta privatizovana preduzeća iz domena metalurgije, znači ovi Limovi, Sevojno, Sartid i tako dalje, to su u principu preduzeća. Međutim, oni su istovremeno i najveći uvoznici i najveći izvoznici. Uvoze polufabrikante. Pa da, uvoze tamo polufabrikante, znači raste i uvoz, a raste i izvoz. Znači, da vidimo da koje su to robe. To su robe u tim sektoru, to je dobro, to su multinacionalne kompanije i tako dalje, ali nisu to, to su sve međufaze. On uvozi od neke svoje afilijacije u inostranstvu, opet to izvozi. Nije to konačni izvoz konačnog kupca i tako dalje. Vidimo šta su tradicionalne srpske robe i tako dalje i tako dalje. Znači, izvoz raste, ali nikada nije bio, platni deficit je ogroman. Platni deficit je ogroman. Znači, jedna zemlja je uspela. Ako je rastu nove investicije, ako je raste učešće njene u međunarodnoj podjeli rada, ako je raste učešće društvenog proizvoda koji se razmenjuje sa svetom i ako se postiže budžetska, odnosno platno-bilansna ravnoteža. Platni bilans je strašno važan za malu zemlju. Platni bilans je važan za malu zemlju. Mi sada taj deficit platnog bilansa pokrivamo na načine koje nećemo moći pokrivati za 5 godina. Ako vi dobijete 1,5 milijardu za Telekom, vi nemate problem sa službom duga. Šta ste za 5 godina kad ne bude više šta da se proda? Kad stignu krediti za naplatu i tako dalje. Znači, prosto mi da vidimo koliko naš izvoz pokriva naš uvoz. Bez ovih transfera, privatizacije i tako dalje. Znači, svaka mera, ekonomija je složena stvar, svaka mera ima svoje razloge zašto i zato. Ja ne tvrdim i da zaključim ovo. Prosto ja razumijem što to političar rade. Oni žele da predstave svoj proizvod politički što bolje. Ja im zato ne zameram. Ali nije to baš tako. Da, a razumete tu jagmu da se bude, ne znam, premijer? Doduše, ne primećujem u ovoj fazi veliku jagmu da se bude ministar privrede i privatizacije. Jagma je za svim. To vi možda ne vidite, pošto se... Ne, sad smo u ovoj fazi o premijeru pregovaramo. Molim. Jagma, ja mislim, za svim mestima počneš od onoga ko drži neki štambilj u opštini, u nekoj šumskoj upravi, na autoputu, sve je jagma za vlast. Ovde niko ne misli da nešto radi. Ovde svi misli da nešto vladaju. Ovde se rađaju neko sa pretpostavkom da će dobiti neki štambilj, ili čekić neki, ili pendrek, da će od lugara, policajca i tako dalje, da će on nešto da vlada, ne da radi, da on vi dođete kod njega prešalte, ramo kad na vas ospe paljbu, mi se rađamo tako. I ovde se rađa birokratija. Pa svi što su došli, svi su vlast. Ovde nije niko došlo nešto da rade. Mi imamo takozvanu tradicionalnu elitu. Evo. I svi dođu da bude guverner, da budu ministri, premijer. Pa otišao bi čovek i u Zimbabve da bude premijer. Ja ne vidim da neko ovde dođe da radi neki konkurentan biznis. Znači, ovde je borba za monopole, za rente, za prava, za državnu vlast. Ovde se niko ne bavi takozvani slobodnim biznisom. Ja ne vidio nekoga da je došao da je otvorio ovde neku proizvodnju od ovih naših silnih političara koja je konkurentna. Recimo da proizvodi keks. Možda, da, možda postoji krije... A da kaže, evo ja ću napraviti najbolju fabriku keks. Puno se priča još od vremena Zorana Đinđića da ovde u Srbiji postoji jedna velika kriza menadžera, znači tih, da kažem, mikroekonomista koji su u stanju da praktično nešto rade. U nastavku ćemo malo popričati o tome, a popričat ćemo i o privatizaciji društvenih preduzeća. Ostanite uz nas. Iako se ovde veruje da je vreme samoupravnog socijalizma za nama, i dalje se mogu čuti parole u stilu fabrike radnicima, tako Ekonomist magazin u poslednjem broju piše o jednom zanimljivom primeru. Naime, radnici fabrike Atex, bivšeg giganta, protestovali su ovih dana tražeći poništenje privatizacije i tražeći da im novi vlasnik, Diego Beleta, položi račune na koji način troši svoj kapital i na koji način raspolaže svojim kapitalom. Profesore Zec, šta vam govori ovaj primer? Pa ne znam za taj konkretan slučaj, uopšte nisam to čitao, ali u principu samouprava svest je dosta jaka. I dalje mislite da je jaka? Dosta jaka i taj populizam uopšte kao način mišljenja. Mislim, on je jak, a iz njega ističe te neke samoupravne refleksije. Tom samoupravnom svešću do kraja ove godine ćemo morati da se oprostimo.
Ostalo je oko 1000 još firmi da se privatizuje ili da ode pod stečaj. Sad pozivam se opet na Ekonomist magazin koji kaže da je 8 milijardi evra otprilike utrošeno u sanaciju tih društvenih preduzeća koje treba prodavati. 7 milijardi se odnosi na otpis starog duga, 1 milijarda su žive pare, živ novac. To su i vjerojatno socijalni program. I socijalni program. I oko 400 i nešto miliona dolara se odnosi na ove tekuće troškove plate i tako dalje. I sad pitam vas šta radite? Treba li izaći odmah što pre na tržište sa tim firmama ili treba i dalje šminkati mrtvaca? Pa, završetak privatizacije očigledno će biti malo prolongiran. Ja imam neke svoje viđenje kako bi to moglo jednostavno da se ubrza. Znači, mi imamo takozvane velike privatizacije koje su malo komplikovane, to su ta velika preduzeća koja ide u tenderima i koje zahtjeva se neka složenija procedura. Imamo jedan ogroman broj preduzeća koje se prodaje aukcijski. Ja mislim da bi trebalo prekinuti sad s praksom trošenja velikih para i velikog vremena da se rade procene vrednost, radi ovo, da se radi procedura i vi prodajete to na aukciji. Aukcijska cena je 20% od te procenjene vrednosti. Mi ne znamo koliko će ko dati. Mnogo se tu vremena birokratsko troši, mnogo se troši energije i novca. Prosto bi trebalo ubrzati te aukcije po nekoj knjigovodstvenoj vrednosti s jedne strane i da se to što pre završi. S druge strane, jedna stvar je malo čudna. Zakon jeste rekao da mi proceduru moramo završiti privatizaciju u nekom roku. Ali mi imamo problem vremena. Ako vi prodajete sve i odjedno, i ako se prodaje čitava država u jednom vremenskom periodu, znači ako ponuda višestruko nadilazi tražnju, a tražnja je manje više domaća, sem ovih velikih preduzeća koje su prodane u inostranstvu, onda vi imate problem niske cene. Tako da ja mislim da bi privatizaciju trebalo završiti brzo, ali na sljedeći način. Da se proda što se prodati može, da preduzeća koja su zrela za stečaj, da idu u stečaj. Ali da preduzeća koja nisu ni za stečaj i koja se ne mogu prodati po nekoj prihvatljivoj ceni, a takvih je bilo prodaja. Ja mislim da su mnoge prodaje trebali biti obustavljene. Nismo mi trebali prodati neka ogromna preduzeća za milion dolara. Ali sad je bilo pa prošlo. To treba preneti na državu, na akcijski fond, na privatizacioni fond, pa podeliti besplatno akcije građanima. Zašto bi nekome sada spuštali cenu? Zašto ljudi kupuju ta preduzeća kod nas? Mali broj preduzeća je kupljen da bi ona radila. Taj broj preduzeća, to su živa preduzeća, tu mislim na preduzeća koja imaju poslovnu perspektivu, na strane kompanije, na ogroman broj preduzeća. Imate ljudi koji skupuju 50 preduzeća, koji nemaju veze šta ta preduzeća rade. To je njihovo bilo pravo. Šta oni čekaju? Pa oni čekaju skok. Kad prestane jedan put privatizacija, razumete? Da. Onda će cene početi gore. Vi se sjećate koliko su bile male cene stanova kad je država prodala stanove za 100 evra. A gdje su sad cene stanova? Znači, pošto se radi o fiksnim fondovima, o zemlji, o poslovnom prostoru, o fiksnim resursima, to će zakonito da skače. Jer bio stan na Novom Beogradu 800 evra, 800 maraka, pa je bio 800 evra, pa sad 2000 evra. Znači, mnogi su kupili preduzeće, ja im to ne sporim, da ga samo preprodaju. E ja onda kažem, bolje da se on prenese na državne fondove, da ostali ogroman deo stanovništva koji nije dobio te akcije, da to dobije. I mi vrlo brzo onda možemo okončiti privatizaciju. Takozvanom korporativizacijom neprodati društvene preduzeća. Šta je nama cilj? Da nema društvene svojine. Šta će ostati? Ostaće privatna i državna svojina zauvek. Samo će se menjati njihovo srazmer. Je li to onda kraj tranzicije? Onda je to kraj tranzicije. Znači, to je kraj svojinskog dela tranzicije. Međutim, tranzicija je bolna i dugoročna stvar. Šta nam ostaje? Mi imamo sada prvu fazu tranzicije, to je promjena vlasničke strukture. Tranzicija obuhvata promjenu poslovne kulture, institucija. Vi imate privatnu svojinu čitavnih zemalja koje su korumpirane u bankrotu, opšte siromaštvo. Ali postoji jedno uverenje da ništa tako brzo i efikasno ne menja mentalitet ljudi kao kapitalizam. Jesmo mi završili sa tim procesom, jel postoji kapitalizam u Srbiji? Pa kapitalizam je jedan kolokvijalni pojam, ima različite vrsta kapitalizma. Imate državni kapitalizam, imate oligarhijski kapitalizam, imate nomenklaturni, imate liberalni, imate ovako onaka, imate diktature u kapitalizmu. Nije kapitalizam jednoobrazno rješenje. Koji ćemo mi dobiti, to se ne zna. Mi smo počeli sa narodnim kapitalizmom,
u smislu da svi budu neki kapitalisti, sad vidimo polako, klizimo ka nekom oligarhijskom kapitalizmu, gde jedna grupa ljudi kontroliše ključne resurse u privredi i tako dalje. To je stvar koja je nejasna kuda će se to završiti. Imamo takođe, tu smo malo pomenuli, znači predstoji nam i prodaja javnih preduzeća, NIS, EPS. Vidimo da je sad Ministarstvo energetike vrlo popularno u ovoj raspodeli karata. Kako vi vidite to rešenje? Je li to poslednje nešto od kolača što je ostalo da vredi? Pa ostale su tri velika bloka. Tri značajna bloka. Jedna je ta vojna imovina, znači jedna skalamerija, ogromna imovina. Zgrade, zemlja, pitaj Boga šta sve ne. I to je jedan važan resor da će se dešavati neka privatizacija, ne po ovom modelu, nego neka druga prodaja, pošto je to državna imovina. I očigledno je da je to visoko pozicionirani resor. Da niko ne odbija da se time bavi. Drugi resor važan, je li tako, to je privatizacija javnih preduzeća. E, to je mnogo složenije pitanje. To je naročito važno za energetiku. Znači, to su prosto globalne firme i firme koje imaju ogroman kapital, politički uticaj, ko to kontrolira, tako da. Ja mislim da zaslužuje posebnu pažnju jedna tema o privatizaciji javnih preduzeća. Ja sam o tome pisao. Pisali smo nešto i za vladu. Pisali smo kako bi to trebalo da uradi se. Za one koji se ne sećaju, profesor Zec je bio savjetnik Aleksandra Vlahovića. Nisam to pisao za Aleksandra Vlahovića. To je bilo u onoj vladi. To sam pisao kasnije. Jer tada nije bilo ni na tema privatizacije javnog sektora. Sada je tema, ja sam to pisao za ovu vladu. Ne samo ja, nego grupa ljudi koja je tu bila. To treba debelo osmisliti. Bojim se da mi tu primenjujemo jednu jednostavnu šemu da je privatizovati EPS isto što je privatizovati pekaru ili fabriku sladoleda i tako da. To nije isto. Ja se tu zalažem za jedan mnogo složeniji sistem i u vremenu da se to dešava. Jer mi imamo iskustvo, imamo Air France, imamo France Electricity, imamo Francusku elektroprivodu, koja je također u velikom delu državna. I sad ovde se dele ljudi na dve grupe. Jedni kažu privatizuj odmah i sve, takozvanom strateškom partneru. To je naoko jednostavno rešenje, ali to rešenje ima čitav niz problema. Jer to nije klasično preduzeće, to je monopol. To je prodaja prava na snabdevanje, proizvodnju struje i tako dalje. Ta deregulacija, to će tek biti. Ja se zalažem za jednu malo drugačiju šemu. Mislim da jedan deo treba prodati strateškom partneru, recimo 25%. Recimo nisam. Strateški partner znači neko ko iz te branše, ko se razume u proizvodnju, ko može i da dokapitališe to preduzeće i tako da. Da 25% treba za sad da ostane sigurno u rukama države. 25%? 25%, to je već 50%. Da 20% treba prodati takozvanom javnom prodajom akcija. Javna ponuda akcija. To nije do sada nikako primenjeno. Još za vreme vlade Zorana Đinđića bila je rasprava o tome da li neka preduzeća koja su dobra, koja su uspešna, privatizovati tako da domaće stanovništvo ima šansu da ih kupi. Šta to znači javna ponuda akcija? Vi kad prodajete strateškom partneru, vi prodajete 70% najmanje nečega kapitala. Ko to može da kupi? To može da kupi jedan, dva ili tri investitora. Pogledamo sve ove privatizacije do sada velike, tu nije bilo više od 3-4 kupca. Po prirodi stvari. Vi kad prodate javnom ponudom akcije, prvo ćete imati ogromnu veću cenu. Kad neko može da kupi jednu. S druge strane, imat ćete jednu važnu bazu za normalno društvo. Imat ćete mogućnost da formirate srednju klasu. Da advokati, lekari, profesori, neko ko zarađuje više nego što troši, da može da kupi akcije važnih kompanija. I da može da domaće stanovništvo ima opciju za ulaganje. Ako ne bude javne ponude akcija, domaće stanovništvo nema u što da uloži novac i dešavaju se patološke stvari na Beogradskoj berzi. I uopšte na berzama u regionu. Cene akcija rastu jer narod ima novca da ulaže, a nema u šta. Kako vi da tumačite? Da su cene akcija na Banjaličkoj berzi porasle recimo 110% na godišnjem nivou, a ništa tamo ne radi. Prosto ima viška novca. Vidite ove emisije banaka i tako da. Ljudi, znači, imaju, neki ljudi imaju novac da kupi. Zašto ne bi oni kupili naše domaće preostale banke, 20% EPS-a ili NIS-a, naša osiguravajuća društva i tako dalje, i tako dalje. Jer mi imamo situaciju sledeću. Mi ne možemo kupiti strane firme. Ne možemo. Doskora nisu naši broker mogli da ušte iznesu novac da kupe druge. S druge strane, kako ja da kupim akcije, recimo, Sartida? On nema akcije, on je zatvoren. Hemofarm je bio otvoreno društvo, sad se zatvorio.
Ako neko kupi DDOR i tako da što se namerava, ne možeš ti kupiti akcije više tog DDOR. Da. Znači, imat ćemo problem. Mi nijedne od ovih banaka koji imaju akcije ne možemo da kupimo strani banaka. I to je problem. Problem je znači gde narod može da uloži više. Zašto je to važno? Ne, imamo, da, na kraju smo, da ga kažem, mi je žao što nemamo više vremena. Mislim da je ovaj razgovor bio super koristan, meni je bio super zanimljiv, hvala vam puno. Hvala i vama, dragi gledalci. Sutra je sportski dan na televiziji Avala. U četvrtak je moj kolega Vladan Alimpijević, u petak ponovo ja sa nekim jednako zanimljivim i duhovitim gostom kao večeras. Prijetno i doviđenje.